Predsednik vlade Srbije i ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić pozvao je državnog sekretara SAD-a Johna Kerija da u godini obeležavanja jubileja Milanskog edikta poseti Srbiju, saopšteno iz vladine kancelarije za saradnju sa medijima. Dačić je prisustvovao molitvenom doručku na kojem je govorio američki predsednik Barack Obama. Premijer Dačić se na skupu sreo i sa Nancy Pelosi, predsedavajućim u Kongresu SAD-a, kao i sa liderima iz regiona. Na početku molitvenog doručka, neposredno po ulasku predsednika Obame, posebno su pozdravljeni svi članovi Senata, kao i predsednik vlade Ivica Dačić, što je propraćeno dugim aplauzom, dodaje se u saopštenju. Predsednik Srbije Tomislav Nikolić doputovao je sinoć u glavni grad Azerbejdžana, gde će danas i sutra razgovarati sa najvišim zvaničnicima te zemlje. Poseta počinje susretom Nikolića sa predsednikom Azerbejdžana Ilhamom Alijevim, a predviđeno je da tom prilikom potpišu deklaraciju o strateškom partnerstvu, kao i još dva sporazuma o saradnji u oblasti informacionih i komunikacionih tehnologija i veterinarstva. Sa premijerom Azerbejdžana Nikolić će imati razgovor tokom radnog ručka. Dvojica predsednika će danas otkriti i spomenik Nikoli Tesli, a Nikolić će posetiti fondaciju Hajdara Alijeva i diplomatsku akademiju i prisustvovati otvaranju izložbe posvećene Ivi Andriću. KFOR traži da se podrže rad kosovske policije i Euleksa i da se politički sporovi rešavaju isključivo na miran način. U saopštenju izdatom povodom nedavnih incidenata na severu Kosova navodi se da su ti incidenti pokazali da je neophodno da se obezbedi odgovarajući policijski rad i javna bezbednost u tom području i dodaje da KFOR kao nepristrasna misija ima puno poverenja u lokalno stanovništvo i zna da je to poverenje obostrano. KFOR je dalje ukazao da će se svaki pojedinac ili grupa koja skladišti, transportuje ili nosi oružje bez adekvatne dozvole smatrati kao potencijalna pretnja bezbednosnom i sigurnom okruženju. Upotreba kreditnih i debitnih kartica uticala je na povećanje brutodruštvenog proizvoda u Srbiji za 25 milijardi dinara, a u svetu za čak 983 milijardi dolara u periodu od 2008. do 2012. godine prema istraživanju Nezavisne kuće za ekonomske analize i prognoze Moody's. Regionalni menadžer kompanije Visa za Srbiju Vladimir Đorđević kaže da rezultati istraživanja jasno pokazuju da upotreba kartica direktno utiče na ekonomski rast, uz povećanu efikasnost i sigurnost, obezbeđuje lagodnost plaćanja koju ne mogu da pruže gotovine i čekovi, a utiče i na smanjivanje sive zone poslovanja. Posmrtni ostaci bivšeg jugoslovenskog kralja Petra II. Karađorđevića biće sahranjeni 26. maja u crkvi Svetog Đorđa na Oplencu. Kako se navodi u saopštenju kancelarije princa Aleksandra Karađorđevića, tog dana biće sahranjene i njegova supruga i majka, kraljica Aleksandra i kraljica Marija, čiji posmrtni ostaci uskoro treba da stignu u Srbiju i da budu položeni u kapelu Svetog Andreja Prvozvanog na Dedinju, gde se već nalaze posmrtni ostaci Petra II. Koji je umro 1970. godine u Americi. Gost za Ječaraca večeras će biti Gordana Ćirjanić, dobitnica Ninove nagrade za 2010. godinu i nosilac priznanja Žensko pero za 2000. i 2007. godinu. Ona će govoriti o svom stvaralaštvu u Radulbegovom konaku u Zaječaru o 19 sati.